U organizaciji Udruženja penzionera opštine Ražanj održana je mini olimpijada Udruženja penzionera Nišavskog okruga. Na olimpijadi su učestvovala Udruženja penzionera grada Niša, Aleksinca, Merošine i domaćina Ražnja. Skupu su prisustvovali i na njemu govorili predsednik Saveza penzionera Srbije, profesor dr. Andreja Savić, predsednik okružnog odbora penzionera Nišavskog okruga Vlastimir Gocić, skup je otvorio predsednik udruženja penzionera opštine Ražanj Toplica Bocić, a gost je pozdravio kao glavni pokrovitelj predsednik opštine Ražanj Dobrica Stojković. Olimpijada je održana u fiskultornoj sali osnovne škole Ivan Vušović u Ražnju, a učestvovalo je preko 50 predstavnika penzionera koji su se takmičili u disciplinama Pikado, slobodno bacanje u koš, šutiranje u gol, pogodi cilj i šah. Prvo mesto u košarci, odnosno u slobodnim bacanjima, osvojila je ekipa Niš 1. U Pikadu je bila najbolja ekipa Merošina 2, a u igri u baci u cilj takođe ekipa Merošina 2. U šutiranju penala prvo mesto osvoje Niš 2, a u šahu ekipa Merošina 1. Sveukupni pobednik je bila ekipa Merošina 2. Evo šta o celoj manifestaciji kaže sekretar Udruženja penzionera Ražanj, Dragiša Jovanović. U Ražnju je održana olimpijada penzionera. O čemu je reč? U Ražnju je održana olimpijada penzionera okrupnog odbora Nišanskog okruga uz učešće ekipa iz Doljevca, Niša, Ražnja, Aleksinca i Merošine. Desetnici se takmiče ili u пе disciplina: bacanju, slobodnim bacanjima na koš, šutiranju penala, pikado, šah i bacanju u cilj. Kažite nam nešto o, o, više o radu penzionera u Ražnju. Udruženje penzionera opštine Ražanj ima oko 1000 e, članova. Imamo svoje prostorije sa potrebnim organima od skupštine preko izbršnog odbora i predsjednika udruženja. Imamo nekoliko mesnih organizacije i ciljem je da do kraja godine uradimo, odnosno izvršimo evidenciju potpuno svih članova udruženja kao i organizovanje mesnih organizacija gde u određenim selima nema. Kakve su aktivnosti penzionera u Raždju u narednom periodu? U narednom perbe, ovo već sledećeg meseca se planira, planiramo uh, jednodnevni izgled do Đerdapa, kao i određene subvencije, odnosno pomoći penzionerima u uh, nabavci određenih uh, artikala, ishrane, uh, uglavnom pomoći, i uh, zatim uh, pomoć u pozajmicama penzionera sa slabim primanjima e, i slično.